spomenijem da je se osoba sa invaliditetom sa mentalnom retardacijom. I eto, kao što je majka rekla, išao je u devetogodišnju školu u Sarajevu, u domu je bio. I tamo je jednostavno naučio da plete i to mu je ostalo čitavo njegov životni vijek. Živi sa roditeljima ovdje i jednostavno on je takva osoba koja poštuje i koja je poštovana. Po prvi put u mjestu Glavično, a naš današnji sagovornik je muškarac koji plete vunene čarape i stope. Drage moje dame, da kažem, jeli, stidimo se mi sve koji ne znamo ih isplesti. Kako biješe ime pravo, Sejo? Sejad Muminović. Sejad Muminović. Ja, praviću se. Sejo, pleteš ko pravi, ko veliki. Ja. Pa ja to uo nija proda, te gotovo. Plakatel. Sve prodaš? Ja. Ko kupi? Pa kupi god žene, to ne umiju pleti. Ovi ovakve ko ja što ne umiju plesti, onda kupe od seje, jeli, stope i pape. A koja je cijena seje? 10. Ja. Ako nema? Koga? Pa ko kaže, naprijed može li jeftinije pa se cijenka? Ma more. Može li jeftinije? Pa ti ko na pijaci, jeli, ono može sreba, uzme. Te, tam neka noci ti je. Samo neka nosi svijet. Jel tako zato što si ti vrijedan, ti ćeš ponovo isplesti? Pa kad si naučio, nisi mi rekao? Bo kad ikad vola, ja te zada potnije kad pleteš. Jel ima možda 20 godina kako pleteš? Mo ima i te. I više od 20 godina. A znaš šta sam ja Sejo čula? Ne znam da li oni su tebe zezali ili je to istina. Kažu, Sejo vidi od žena mustru. Ja. I kaže, prekopira i onda on to bolje uradi od plete i onda kaže, prodaje. Jel, ti to tako gledaš, kako žene pletu, pa da li onako nekad žene kažu, nećemo pred Sejom više ni plesti? Moće, žene pletu, bogali. A od koga si naučio, jesi li tako naučio gledajući kako neko pleti? Sam, ona uzeo igre, duvjeri, pije, tapelo, duvjerim igama. Sa drvenim igama si počeo, aha. I odak novi, eto. I nikoga nisi pitao, a šta sada, šta sad? Nito, nikoga. To tebi ide, da li znaš koliko si do sad ih ispleo? Pa kako te, dojeta mi prodoti, gdje ta 30 uaka te uolo? 230 uolo sam u produ. A je li išlo i van olova? Jes, van olova, pijetradi, u tepsar iđu, sukut. U Tešan isto. Jesu li otišli koji pad dole za srebreni gradačan skrač? Do nijetu. Ouu, sramota, moramo se popraviti moji srebreničani. I dole da tražimo se ine stope, priglavke i ove vunene čarape bome. Sejo, koliko ti treba vremena da ispleteš te jedan par čara? Ma dana kad počnemo plete stopu. Za dan tu jednu. I onda još drugi dan iduća, to je znači dva dana par. Gotovo. A gdje mi kaže, gdje nabavljaš ovu vunicu? Ovo ja kupi na pijat, ima čovjek visokog jedan. Detek maka kad teva, bude to i oni ga te pletu jednog kad teva. I ti kupiš tako? A bude li neko nekad da ti pokloni? O ne bude. Ojoj. Ne pokloni vunicu? Ne pokloni. A je li ovako sve ove... Od vune, da li još nešto pleteš, da li u nekim drugim bojama? Nista, tamo to bio. Ali sad mi je tvoja majka pokazala da si joj neki pulover ti ispleo, jesi li? A pije, da li? A što se smiješ? Prije si znači i to, pleo pulovere, jeli? Pa je li to teže ili smije? Pa ovo je vlasti. To je lakše. Imam ja i puno rana, bona, poznajte, za njima.
Jarana? Ja. Odakle su Jarana? Oda, te i mog sela. I što oni kažu zato što ti seju pleteš? Boga vidite, jedan to je dobe. A drugi? Pa i drugi tu te dobe. Jel ono dobre, jel pa očekuju da im daš ili? Ima jedna teka do jednog Jarana, prva kuća, pa te takve godine uzmi. Mm-hmm. Po mene čojate. Mm-hmm. Neko mi ona ta prodao. Ko poklon, jel tako? Jo. Kasnije poklanjaju, jo. Uzimaju od tebe. Jo. Ili komšije već znaju da ti pleteš, znaju, uzimaju, ko, naručuju? Znaju. A gdje mi kaže šta žene kažu? Da li kažu onako, joj sejo, to tebi ide bolje nego nama? Ove žene koje znaju da ja. Pletu, ne ove poput mene. Ono, odu se i da ne to viću. Budu li ljubomorne malo? Ko veli sejo bolje plete nego ja? Jo. Kako to tako, a muško? Sejo, a kako ti naručuju? Da li samo tvoji poznanici, prijatelji? Pa moji poznanici, ona go, te ima jedna radi odal, puna. 4 godine kako go radi u Akateu. Mhm. I ja tam bio 4 put u Akateu, u Baljama. Mm-hmm. Kuto ta kuk to bio. U Banji, kada si kuk lomio, ja. Kada je to bilo, sejo? Pa eto 4 godine, 5 mm-hmm. na ta godina. Mhm. Kako si povrijedio tada, slomio? Pa upo, gora, te ovo. Ma hodo je. Pa kuda si hodao? Znači voliš onako i da hodaš, da šetaš? Ma ja malo. I ima li još nešto čime se ti baviš? Nema ništa, tamo ovo. Samo to? Ja. Pa je li onako po čitave dane samo to? Do sad ili nekada? Ma ne do tadi. A nekad onako prošetati kroz ovo lijepo selo, a? Ja. I to? Ja. Ima i toga. Ima. I ti danas se još živiš sa svojim roditeljima, ja. Ili tako? Ja. Ili ima onako nešto još tu pričati, jel tako, družite se? Po Boga mi možda, jel kafu voliš uz kafu, ja. Tako? A da li onako kada vi pijete kafu, a ti pleteš? Pletem ili... nekad. Nekad? Ja. A kad najradije pleteš? Jel tokom dana ili tokom noći? Ma naveći nekad. Naveći? Ja. Oni možda gledaju tebe, a ti pleteš? Ja. A ja tebe moram da pitam, Sejo, ja sam čula da si ti gledao našu televiziju. Ja. Jesi? Ja. Kada si čuo za nas? Pa kad te počeli. Kad smo počeli? Ja. Ili kad smo počeli da dolazimo u Olovo ovdje sa Hajrudinom ili prije? Prije. Prije, znači. A koje ti se priče? Imaju neke priče da ti se posebno sviđaju? Pa samo ta ideja, vata. Samo naša ja. Televizija? Ja, ja. Ja, je li jedva čekaš da pogledaš priču ovu koju upravo snimamo ja. Sa tobom? Pa da li će nekad bit? Naravno da će bit, Sejo, naš, pa evo snimamo da bi bilo. Ja. Evo vidiš kako ja. Kamerman vrijedno ja. Radi na tome da snimi svaki, ja. Svaku našu riječ. Mi pričamo, jedino eto nešto plaho ne gledaš mi ovamo u mene, ne gledaš u kamermana. Svome vrijeme, Sejo, ignorišeš, jadna, ja se zadala, sturi se izvlačeći riječ iz sebe. Gdje ti meni kaže, imaš li ti onako meni nešto o čemu da pričaš, pa ti nema. Sam? Pa kako si ja došli da popričam? Što ti misliš, ima li nade da ja koja ne znam držati igle u rukama naučim to raditi? Ima, Boga mi, naučio bi ti ovako. Misliš da bih ja. Mogla zapamtiti? Ja. Pa nije teško, jel? Nije. A Boga mi, je li to 5 gala? 5. Pa ti si profesionalac, u tome nema šanse, ja 2 ne znam, onako, sa jednom se ubodem. Kako? Kuklica pa se provuče nešto, pa pokušavala sam ja ranije to nekada. A vidiš kako ti to brzo, ja ne mogu ni da gledam koliko si brzo tome. Kako bih tek ponovila? Evo Sejo, ja ću pitati tvoje roditelje. Ja. Je li mogu vas pitati za Seju? Evo, on je meni nešto rekao, ali vi ste ranije rekli da je to on u domu je li naučio da pleće. Ja. Jeste. Ja. Kako? Vi kažete, vi mu ostavite novac za nešto? On... Ja. Ono te pralnice kupi vunica, a kad je došao voda čuva mal, ovce i krav. On bi drvenice napravio od drveta i sve bi kripao sjeno i svaju šumicu. Kogod nađe, kaže, ovo je Sejno pletio. A mamu nađi vunica i ona odstavi pret poće, znaš. Mm-hmm. Ja mamu nala šala, ja mama nešto da se nauči pret.
A je li ovo taj pulover koji vam je on, jel? Nije. Ali ja kažem, ako ga žene sjedi na kavi, on sam gleda kakva je šara i onda dođe i mu tu. Tako, znači on kopira i ti. Ja tako te kažem, rekao, s puloverom svijeta uzimam mu tu. Ako si reći pikao. Pa, je li vi znate da plećete? Pa sto, pa to ću. Ja ne dala svijet, vi će pukti ga i jedu. Pa neka ga, šta fali? Aman ga to i umiruje i usrećuje. Ja. Evo baš izgleda sretan i miran, onako dok to radi, bome zadovoljan. I Boga mi je spretan, baš zna. Ja. Šta mislite, koliko je do sad pari isplen? Pa ne znam ti ja kazat. Jel mu dođe period onako kad ostavi, kaže dosta mi ili stalno? Ma stalno, neki sada malo će otići u prodavnici za večer. I ono da će da kompete do kronoće kad neće legne jet. I tako svaki dan znači? I nekad i u danu ako kad je kiša i ta ja znam me te vode pratiti mu kad je zima i je išuća tako što bi je malo će rušiti. A znači još kao dječak, još kao mali počeo je? Ja. Pa šta mislite, koliko godina je tada imao kada si to počeo šta? Pa ne znam koliko imao kad sam ga u doma odvela, nije mogao vodu u školu i onda sam treba digla voda. A sad ima to 50, mora biti. Prva te bitu, ja u tetegu. 71. hoću da rekli ima godište. 71. godište. Ja. Sad koliko imao, ja ne znam. Pa 50. Pa jedno. Imaš se. 50 godina. I će god ko nađe, ovo je sejno, kaže, pletivo nemojte dirat. Gurne posijeno, gurne u šumicu, gurne u plajnu. Eto, ujutro kad pođe, opet ponete i cijeli. A zato možda krivo, zato što ste vi na početku govorili nemoj, jel mi je to zatim? Nemoj, eto, šta će ti nemoj, ali ja pa nisam ukranedati. Svije pusti ga i... Ma neka ga, šta pali. I nama je bilo zanimljivo kada sam čula da kaže naš sagovornik Hajrudin, ovaj naš prijatelj već Hajrudin, ja. Kaže ima jedan muškarac u olovu, zna da plete, reko nemoj me zezat Hajrudine, moram da ga upoznam, da snimimo priču, kaže može, dogovorit ćemo. I evo mi sad Maksus došli kod Seje, Sejo plete ko veliki, vidi zado se, Sejo slušaš li ti našto ja. Pričamo? Kakav je onako Sejo, je li dobar, je li kakav je bio kao dječak? Pa kad je bio kod 20 godina dječak, da izvineš je mokrio se i sve, nije ništa, znaš ko bio do kraja, da ti kažem. A i za 20 godina pomalo počeo rad i mislila sam otaće volini. A kad sam proturio da rate, da izvineš od 20 godina, vidi koliki je narad. Ima brata jednog, je li tako? Ima li još braći se stara? Vogošći brata. Ja. Da, to sam vidjela, sada sam čitala, jedan članak je posvećen Seji, olovski časopis Osmijeh plus, je li, mjesečni časopis Udruženja djece i omladine sa invaliditetom. Pisao je o tebi Seji od tada, pa sam ja pročitala, vidjela, saznala tu informaciju da ti imaš brata koji živi u Vogošći. Ima tetu da tu upu jednu. Sestru na stupu, ja. Ona bila u krasu poselova. Šta su oni rekli tada se joj kada si ti krenuo da pleteš čarape i to? Jesu li te malo zezali? Nisu, da te... Boga bi. Nisu? Onda su oni pravi što bi se reklo tako i treba da bude podrška. Bili su ti podrška, jel da? A mi smo čuli, ti Sejo, kada dobiješ da ove časopise da prodaješ ili tako nešto, tebi najbolje to idu, kaže Hajrudin, Sejo nikad ne vratio da nije rasprodao sve. I je li istina onako da, znaš baš mnogo informacija i u ovom selu, to jest, kažu, pitaj Seju koga je najbolja krava u selu, on će znaći. Ja, ima krava. Ima ugolje god dobe dije. Je li voliš ti to oko goveda, oko životinja? Da, ti ići ne vidjeti sela, ne vidjeti kravu. Uživa u tome, jeli? Ove godine treba da potio, ti nam jedna ići, nemoj potit. Postio si ja. Ispostio ga mašalo, bravo, svaka ti čast. Je li bilo teško si? Ma nije. Nije, kažu navikni si, jeli? Mi je mi nametio do jedan mobite, eto. Budio te, jel tako, alarm ujutru na sehur, na večer, na iftar, da znaš kad se treba omrsiti.
A onako, jesi imao neko najdraže jelo? Šta si najradije jeo? Čime si se najradije mrsio i to? Ma najte, vodom je to. Sio, ja sam čula da ti znaš i da poigraš. No ali, kada bude ti jeo gotovo, hakateo. Aha. I? Igam, Boga mi dobro. Boga mi dobro igraš? Ja. Jel to kaže neko da ti dobro igraš ili ti to sam za sebe kažeš da dobro igraš? Pa vidi dede kad bude ti jeo gotovo igalo na njima. I kažu se dobro igra ja. Kolo, zna. Ja. Pa ja Nikolo ne znam, sad bih ti rekla hajde da se takmičimo ko će bolje odigrati, ali nema šanse, zaplešću se ovdje nasred sobe, pašću, ništa, ni znam ples, ni znam igrat kolo. Ja. Oj, sejo, sejo. A kada si naučio da igraš kolo? Pa kad bude teo, teo, nekad teo. Nije to nikad putio cigara. Nikada nisi. Ja. To te ne zanima. Ja. Ne voliš ti ne to, znači. Je li još onako nešto voliš da radiš, eto, družiš se, hodaš, jel? Odim do rano, bar kupi prva kuća mora, tanim odim korma, palatu kola. A ima je vam jedan vođa, pa tanim odim uvo, platim tuju, telefon, eto, i malo te družimo, eto. Kad se družite, ili odite negdje na kavu? Ja, odimo na kavu. Kod ovaki, pa jedimo, pekajte. I šta još onako? Koliko imaš jarana? Imaš li mnogo jarana? Ma ima ja mnogo jarana. Je li ti neki onako najdraži ili svi su mi dragi? Pa ti dragi. E, to je pravi odgovor, to je pravi jaran. Ali znaš šta ja. Meni neko kaže? Ja. Imaš jednog najdražeg jarana. Hoćeš da kažem ko je? Aj, udira, ja. On mi rekao da ti ja. Kažem ovako dobacuje mi, kaže Dijana, ja. Reci da sam ja. Hoće... Je, ti onaj on i dob, ona pali koma te ima. Aha, i Hajrudin znači, ali i oni. Ja, oni me do te uvozi kako treba, pa je koma. A da ja tebi pitam, kako si ti upoznao našeg Hajrudina? Pa upoznao te kad smo zajedno govorio ovo je to. I tako si ga upoznao, ja. Sreo. Ja. Koliko je tu, koliko dugo godina znaš za njega, on za tebe? Pa kako smo se tata i prijatijeva. Desetak nekih godina čini mi se, ha? Ja, od 15. godine do tada. O, pa puno. Ja. Aha. Znači dugi ja. Niz godina vi se družite. Prije onda... plati tada ili u januar, a to plati tada da sjelo i gotovo. Ne ima više tih sjela, je li a tako? Biće ga ako voda kao prođi. A proći će, je li tako? Ja. Ako Bog da prođi će pa da se družimo malo ako da... Ako voda. Vete ti ti doka bude ti jeo. Pa je li mogu da dođem sijo? Mo more, tako voda. E, može. Bude muzika, je li? Ja, bude muzika, ručak. Ouf, ručak. Ti ja. Si spomenuo ručak, eto me prva. Ako voda. Znači, stavi me na voda. 3.12. to bude. 3.12. Ja. Znači, u decembru. Ja. Može li to šta prije si? A ne da, ako ta prođi, vete ide prije neka. Dobro, hajde, možda da se i ranije malo posjedi, ja. Popriča. Boga mi mora naučiti. Tata bude ručak, gotovo, hakateo. Ali ja moram ranije da naučim kolo. Ko će mene kolo naučiti? Pa naučit ćemo te ako voda. Hoćeš li? Ja. Hajde, dobro, važi. Hajde da vidimo i to. Nije do sad niko uspio. Kao da imam dvije lijevi. Ja. Ja ću se i omorati da pitam još možda neku riječ Hajrudine, da nam ti nešto kažeš možda o Seji, da li želiš, s obzirom da ga poznaješ onako dugo godina i to. Čim nova godina nastupi, on je prvi koji plaća redovnu članarinu. Znači, nekad i prije nove godine za sljedeću godinu plati. On je, kako da kažem, druželjubiv, svi ga u Olovu znaju. Znači, samo kažeš Sejo iz Glavičina, zna se ko je Sejo i je li to onaj što plete čarape, znači. I onaj, ljubazan je i šta ja znam, voli društvo, recimo ima Efendija ovdje jedan s kojim se on druži, dolazi u Olovo i tako to, onda ima još mnogo prijatelja i ženski recimo i muški u Olovu gdje on jednostavno je ljubitelj, znači druženja i šta ja znam, onda i Raga mnogo voli. Da, čini mi se da je miljenik on u društvu. Miljenik, jednostavno da. Ono, ne znam, recimo u Olovu, da neko ne zna se
Znači, svi ga znaju, poznaju i tako. Ovako danas je malo možda stidan, ali on zna pričat, već je ovako malo... on ti priča ko mlje, u kolodenica, zna. Da je malo seo pričaj, da se malo kreni. Pričao sam, reci, izvitala me, nemaš ja, moraš malo pričat, znači šta, kako. Moramo da spomenem da je seo osoba sa invaliditetom, sa mentalnom retardacijom. I eto, kao što je majka rekla, išao je u devetogodičnu školu u Sarajevu, u domu je bio. I tamo je jednostavno naučio da plete i to mu je ostalo. Čitavo njegov životni vijek, živi sa roditeljima ovdje i jednostavno on je takva osoba koja poštuje i koja je poštovana. To je toliko nekako njegova ljubaznost, svi su ga zavolili jednostavno i kad bude sjela 3. decembra dana osoba sa invaliditetom u hotelu Akvater, oni recimo svi gledaju Seju, kako Seju igra, i to ko prava mlada, tako Seju. Ja. E, baš nam je drago i dobro ste tu nekako rekli, onako, da on se poštuje i da je poštovan. I zaista, i pravi je miljenik, mnogo je ljubazan i zaista i društveni se. Društveni, iako danas je onako možda malo manji pričljiv, ali hajde, ko bi pored mene došao da riječi? Što se tiče toga, ono je stvarno pričalica, danas nešto, eto, jedva čekao da vi dođete, da snimate, a sad kad smo došli, on to nešto malo ko izbjegava. Pa dobro, on se zadao da on nama pokaže da on zna da pleće. To je danas na tome prioritet, jel' tako Sejo danas? Da vidi ove naše gledateljke da Sejo zaista zna da pleće. A pita ga kome se poklonuje čarape? Kome? Dijani tam, naravno. Šili, pa ja on tam nisi bome. Čekaj, tako evo inteligentno, tako da. E, dobila sam ja čarape već od jedne. Nekad, evo, ej, evo. A prvo mi gledaš koliko mi je stavljalo. Pametno Sejo, ovo ti je odlična ova mustra, ovaj dezin. Svaka čast, evo ne znam da li će vidjeti naše gledanje. Hoću probat odmah. Probat. Može. Aha. Boga mi se, haman sam nogacija, nisam, dobro je. E, odlično, odlične, bravo. Izderava, zdrava, zdrava bila. Pa tamo nakrap, kao da si znao mjeru. Hvala ti mnogo, eto sad ne znam šta ću ja tebi da poklonim. Eto sad mi je baš žao. Nita. Dao ti. Je li on ovako uvijek obraduje ono ko dođe sa njim? Dođe, tetka mu se obraduje njegova. Svaki put. Dobro se še. Ej, Kadiri tam poklonio njegove zeli. Aj, Kadiri si poklonio. I znači još jednoj voditeljke, a posebno nešto poklanjaš voditeljicama ove čarape. Šeli kaže usred snimanje emisije, ustade se joj kaže evo ti Šejlo, evo ti Šejla ove moje čarape, jeli se ona obradovala? Jed, Bogami. Ja ću Bogami da ih često nosim. Hvala ti mnogo na ovome. Eto, Sejo, ja bih se zahvalila tebi na ovom razgovoru, hvala tebi puno i na razgovoru i na ovom poklonu. Ako Bog da, bit će prilike da se mi ponovo vidimo, ti mene treba da naučiš da igram kolom. Evo, ovo možda malo ćeš mi pokazat, možda šta uhvatim, onako upamtim, možda ne uhvatim, nema veze. Ja sad imam stopa, ja sam se za sad, što bi se reklo, namjerila. Evo, dragi naši gledaoci, nadam se da ste mi uživali i u ovoj priči. Idem ponovo iz Olova, iz ovog sela sa poklonom i uvijek me onako dočekaju sa nečim, odnosno nikada ne vrate praznih ruku kući. Zaista se nadam da ste uživali u ovoj zanimljivoj priči. Ja svakako jesam, naš Sejo je zaista onako zanimljiv i prijatan bio sagovornik, kao i njegovi roditelji i naravno naš prijatelj Hajrudin. Do neke nove priče iz nekog novog mjesta. Ja vam šaljem mnogo pozdrava i svakako preporučujem da ostanete na kanalu televizije Tata Brata.